Mirko je spremno večera sve za slavlje. Ma sve spremno. Malo nas je ubrzalo, iznenadili smo se, ali... Šta ti ubrzalo? Na koga pa... Zoran više liči, na tebe ili na Bojan? Pa, ne sam da pričam o tebi, će Bojan. Kako je Bojan, jesi se... Ne sam znaš da će se ljuti, inače... E, na tebe. Kako je Bojan, jesi se čuo s njom sve kako treba? Hajduk moj. Jel žao... Je li žao što ne prisustvuje, je li žao što večeras ne prisustvuje žurki? Svi se vesele. Ne se poradi, kaže, kad je uvatio za prst, ne može se poradi ništa svoj, kaka žurka. Kada te skinu, gledaj kako je. Gledaj kako je, cepaj, cepaj. Pa ne, cepaj. Ovamo, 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 ovamo. Ovamo. Nema lepše, nema lepše. Nema lepše. Mogu bit će nas... Ne, ima da... Kad frižider otvori ti mašijama da vidiš. Vidim da si dobro. Ljubite, brat, hvala ti puno, brate. Mnogo mi značilo, znaš? Hvala. Šijane, kako protiče žurka? Jel sve kako treba? Najed. To, bravo. Najed. Bitno je da vidiš šupu. Ne znam, paru šupu. Što će ti pevačica, Kosovo je Srbija. Čisto da vam kažem.